Predstojećeg vikenda pred vaterpolistima Naisa je prvi veliki ovosezonski ispit. Niški tim igraće u prvom kolu kvalifikacija za Kup Evrope. U oči istorijskog izlaska u Evropu, u Naisu ističu da je prvenstveni cilj pruženje što bolje partije. Uloge favorita prepuštaju drugim ekipama dok će oni svoju šansu vrebati iz senke. Meni kao treneru je bitno da momci stvarno daju svoj maksimum, da daju sve od sebe i rekao sam to više puta, kad tako priđemo utakmici, kad takav pristup imamo, onda možemo se nadati i dobrom rezultatu. Neće biti strašno, naravno, ako ne prođemo, to su sve jače ekipe od nas, ali ćemo sigurno dati sve od sebe da pružimo što bolji otpor i ako možemo da iznenadimo što da ne. Nais je u prethodnom periodu promenio trenera, ali je i tim dosta izmenjen. Sa ekipom neće putovati Nemanja Šilj, koji nije licenciran za evropska takmičenja, dok je zbog povrede pod znakom pitanja nastup Đorđa Lekića. No, svi ostali su spremni i jedva čekaju da kvalifikacije počnu. Atmosfera u ekipi je stvarno na jednom visokom nivou. Svi momci su željni igranja, željni utakmica, treniramo evo već 6 nedelja i ne možemo da dočekamo da krene ta zvanična utakmica konačno. Tako da sa puno entuzijazma, volje, želje i htenja idemo na taj put u Atinu i isto tako s puno elana i očekujemo, ajde da kažem, i početak sezone sa ovim evropskim utakmicama. Idemo tamo da probamo da pobedimo te dve ekipe, Primorac i Idru, koja je domaćin. S Ortiđom mislim da će baš biti teško, jer imaju iskusne reprezentativce Italije i neke naše bivše reprezentativce. Što se tiče igrača, pa svi ženu iščekuju da pokažu šta mogu i koliko mogu, jer znamo izlazak u Evropu, to je velika stvar, ne samo u vaterpolu, nego u bilo kom drugom sportu. Tako da svako od nas ima veliku želju da se dokaže i pokaže koliko može i šta može. Znači, mislim da imamo kvalitet da pokažemo da vredimo i tamo ćemo otići da to i dokaže. Turnir u Atini na programu je od 28. do 30. septembra. Prvog dana Nais se sastaje sa italijanskom Ortiđom, dan kasnije na programu je meč sa domaćom Idrom i na kraju sa Primorcem.